Ćao drugari, ja se zovem Vasija Đurić. A ja sam Ivan Đurić. Čekaj, malo, valjda obrnuto. Ja sam Ivan Đurić. A ja sam Vasija Đurić, valjda. Ne, valjda sigurno. Pošto smo to rešili, možemo da nastavimo. Danas ćemo vam, kao i obično, čitati jednu priču, ovoga puta basnu, i to afričku basnu, koja se zove kako? Panter u jami. Panter u jami. Da počnemo, Vasija, može? Dakle, živeo u prašumi panter, koji je svake večeri istim putem išao na pojilo. Zbog toga je lovac, koji ga je već dugo pratio, na tom putu iskopao duboku jamu i pažljivo je prekrio granama i lišćem. Panter je upao u jamu i u njoj je bespomoćno ležao, pošto nije uspevao da se izvuče. Ponekad bi čuo životinje da prolaze, ali da ih vidi nije mogao, jer je jama bila veoma duboka. Prvo se silno naprezao da se uzvere uz glatke zidove jame, ali pošto su ti napori bili uzaludni, kad god bi čuo da pored jame neko prolazi, on je dozivao u pomoć. Ko to viče? Pitale su životinje. To sam ja, panter, odgovarao je zatočenik. Upao sam u ovu jamu iz koje ne mogu da izađem. Kogod da si, molim te, pomozi mi. Ne treba da me se bojiš. Neću ti učiniti ništa nažao. Budi siguran. No, životinje, i srna, i gazela, i bodljikava svinja, i majmun, doviknule bi mu. Zar se ne sjećaš da si nas uvijek proganjao i da ti je na umu jedino bilo da nas pojedeš? Ne nadaj se da ćemo poverovati tvojim rečima. Namerno si se zavukao u tu jamu i sad bi da nas prevariš. To bi rekle i pobegle. Kad su pantera glad i žeć toliko iscrple da je jedva uspevao da podigne svoju crnu glavu, začu opet neko šuškanje u blizini, pa upita. Ko to prolazi? Pa sam ja, Paco. Stiže odozgo odgovor. Pacove, preklinjem te, pomozi mi da izađem, zavapi panter. Ako ostanem ovde, umreću. A to si ti, panteru, reče Pacov. Ti koji si praždra moje roditelje i roditelje mojih roditelja. A sad kad si uhvaćen, ja treba da te spasem, da bi opet mogao da tamaniš nas, Pacove. Pacove, kunem ti se životom i svime na svetu. Ako me izbaviš, tebi, tvojim potomcima i čitavom pacovskom rodu nikada više ništa nažao neću učiniti, vapio je panter. Pacovu bi žao. Zubima prereza jednu debelu lijanu i ubaci je u jamu, a panter se uzvera uz nju. No, čim se izvuče iz jame, panter položi šapu na Pacova i reče. Pacove, ja se istina jesam zakleo da neću više dirati ni tebe ni tvoje, ali vidiš, toliko sam oslabio da ja ne mogu da ulovim nijednu drugu životinju, te ću umreti od gladi ako te pustim da pobegneš. Veoma mi je žao što ću morati da te pojedem, ali uviđaš valjda i sam da nemam drugog izbora. O, panteru! Uzviknu Pacov. Ja sam ti spasao život, a ti sad hoćeš da meni oduzmeš moj. Zar mi je to nagrada? U tom se pojavi pauk i upita. O čemu vas dvojica pregovarate? Panter ispriča šta se dogodilo. Pauk je zamišljeno gledao u velikog pantera, a onda reče. Panteru, lažeš! Kako da poverujem da je ovaj mali, neugledni Pacov tebe toliko izvukao iz jame? Ali istina je, pobuni se panter. Ako je istina, ponovo uskoči u jamu, a Pacov neka te izvuče, da to vidim rođenim očima. Tek ću onda moći da ti verujem. Panter na to uskoči u jamu i povika. Evo, sad ću ti dokazati da ne lažem. Nećeš moći da mi dokažeš, odvrati pauk, pošto prethodno izvuče lijanu. Ostaćeš u toj jami jer si to i zaslužio. Kad ti neko učini dobro, ne sme mu se uzvratiti zlim. Kad ti neko učini dobro, ne sme mu se uzvratiti zlim. I to je pouka današnje priče. Hvala vam, drugari, što ste nas slušali. Do sledećeg viđenja. Veliki pozdrav od Vasije i Ivana. A onih pravih. Onih pravih.